Ja sam svoju dušu u tvoj život preno i sve tvoje mane, grehe i vrline zavoleo tamnom strašću, draga ženo, strašću radi koje živi se i gine. Ti si svetlost moje radosti i tuge i molitva čista srca u samoći, radost mojih snova u bojama duge, vera moga bića u danu i noći. Kad pričešće dođe duše koju zvona zovu večnom carstvu čistote i mira, ti si vere moja velika Madona pred kojom se celi svet uputira. Što živimo duže, vezani smo čvršće, ti si tamna čežnja nagona i žudi i razblude moje kada meni tršće sve pohota se počinje da budi. Kad instinkt sa svešću počne da se bori, kad se vani prospe mesečina bela, crven plamen mojih strasti uvek gori na grešnom oltaru tvog mirisnog tela. I sto tamnih veza u nama se spaja, veza raznih snova u večnoj lepoti, veza našom decom radosti i vaja, i perverzne strasti, i duše, i ploti.